Dobar dan, dragi gledalci, još jedno izdanje emisije Iza bečkih fasada, otvorenom za sva pitanja za sve teme. Moj današnji gost je doputovao iz Slovenije, pisac, pesnik, publicista i kulturni poslanik iz Slovenskih Konjica, upisan u biografski leksikon znamenitih ličnosti Cejsko-Zasavske regije, osnivač i predsjednik Srpsko-Slovenačko-Kulturno-Humanitarnog društva Sretenje i Slovenske Konjica, dragi gledalci, Radovan Milić. Dobar dan i dobro nam došlo u emisiju. Drago mi je da ste se odazvali pozivu i da ste specijalno zbog nas došli za Beč. Bolje vas našao i zadovoljstvo mi je bilo da sam danas ovdje sa vama. Vi ste stalno na tom potezu istok-zapad, putujete između Srbije i Slovenije. Da li u Sloveniji, može se reći na toj kulturnoj sceni, ima neke sličnosti kao u Beču? Ogromna je sličnost, tako da ne mogu da sa tačnošću kažem ko koga kopira. U toj kulturnoj sceni srpskoj u Beču, a i u Austriji, možda bi najbolje bilo reći jedan stih od Vladislava Petkovića Disa iz pesme Naši dani, koju je napisao još 1910. godine. Jedan jedini stih koji će objasniti celokupnu srpsku kulturnu scenu, tako kao što ste rekli, i ovde u Beču, a i dole u Sloveniji, a mislim da je to slično i svuda u Evropi. Stih glasi: na visoko podigli se sutereni. Mislim da je to sasvim dovoljno za početak. Vi niste prvi put u Beču. Nisam. Ako me pitate kada sam prvi put došao u Beč, moj prvi susret sa Bečom je bio još davne 1984. godine. Po povratku iz Švajcarske proveo sam 2-3 nedelje u Srbiji, ondašnju Jugoslaviju. A onda sam došao u Beč i vi verovatno znate, pošto ovde živite, da je nekada stanica na kojoj su dolazili vozovi sa juga, zvala se Sidbahnhof, ili vi ćete bolje izgovoriti to. Na tu stanicu, izašavši iz voza, ja nisam doneo 11 kofera praznine, već sam došao sa onim što mi u torbici spremila majka, jedna pršuta, jedna flaša rakije, bez toga Srbi ne ide nigde, i sa ogromnom željom u glavi da naučim nešto, da vidim, da zapamtim, da kasnije, ako budem u situaciji, a evo te su godine došle, da mogu ono što sam naučio, zapamtio, video, doživeo, da prenesem mlađim. Tako da. Koliko ste se vi zadržali? Došli ste, znači, 84. i... Ustao sam do druge polovine 1985. godine. I iz Beča sam otišao prezadovoljan onim što sam video, doživeo, što sam osjetio tada, sa željom da se ponovo vratim. I vraćate se za Beč 2014. Vraćam se za Beč 2014. Ali pre toga, vratio bi se ja pre. Ali? Ali pre toga se u Srbiji toliko tih stvari izdogađalo da jednostavno nisam mogao da se vratim, zato što su dole počeli ti godine, 85. 6. i narednih, to znate, događali su se ogromni politički prelomi, ratovi su bili u najavi, demonstracije širom Srbije su bile i ja sam u svim tim demonstracijama aktivno učestvovao dole. Više puta sam privođen na informativne razgovore, davajući izjave, a jednom sam čak bio prinuđen i da se sklonim, da potražim utočište kod šumadijskih seljaka, mojih političkih istomišljenika u onom trenutku. Posle svega toga što se izdogađalo, znate, krenuli su ratovi po, bratoubilački ratovi, to je građanski rat bio ili verski, krenuli su ratovi u kojima ja nisam učestvovao ni u Bosni, ni u Hercegovini, ni u Hrvatskoj. Ali sam zato 1999. godine skupio tu hrabrost i da odem da se stavim dobrovoljno pod komandu Vojske Jugoslavije. Ondašnje,
Ja nisam dovoljno hrabar čovjek, nisam zapravo hrabar, ali tada sam morao da budem i to sam osjećao kao svetu dužnost i nisam bio jedini, bilo nas je mnogo. Na kraju krajeva i moj stariji sin je bio, koji je bio redovni učesnik, bio tada redovni vojnik, je bio učesnik rata. Prošli smo sve što je moglo da se prođe od Dečana do same karaule Košare. Ja sam baš taj jedan od učesnika tih bitaka na Koti 601, čuvenoj. Bio sam pripadnik 125. motorizovane brigade, borbena grupa 2. Posle toga, razočaran, naravno znamo svi šta se dogodilo i kako se dogodilo, vratio sam se kući u rodni grad Aranđelovac, gde malte ne nisam smeo nikom ni da kažem gde sam bio i nisam bio ja jedini taj koji nije smeo da kaže da je bio dobrovoljac, da otišao časno da brani svoju zemlju. Stavljeni smo bili nekako po strani, ostavljeni po strani. 2002. godine, razočaran od svega dole što se dogodilo, doživevši sam pakao rata, sam molio Boga da mi otvori put da bilo gde odem iz te Srbije i onda se, da ne kažem da je uslišio, a jeste, došao sam u Sloveniju. U Sloveniji živim 15-16 godina već i 2014. godine sam došao ponovo u Beč, posle, evo, od 85. nisam bio u Beču pa do 2014. Vi ste upisani u biografski leksikon znamenitih ličnosti Cejsko-Zasavske regije. Da li to ispade da vas Slovenci bolje priznaju i cene nego pa, sama matica? Tako jeste. I izuzetno sam zahvalan tom, bez obzira na politička događanja i na sve što se previranja i odnos Slovenije i Srbije. Mi sa Slovencima nekih velikih problema nismo ni imali. Slovenci hoće da prepoznaju ako nešto vredi. I ja sam i ja bio iznenađen da dođem u jednu zemlju, provedem tamo 14-15 godina, recimo, ili 10 i neko vam da tako visoko priznanje. Onda je to zaista čast. Vi ste rođeni 15. februara 55. u Aranđelovcu. Da. Da li je to razlog što se vaše srpsko-slovenačko kulturno humanitarno društvo zove Sretenje? Pa između ostalog i jeste. Ali to Sretenje na slovenačkom znači, se kaže srećanje, a to opet može da znači simbolično, pošto smo mi slovenačko-srpsko kulturno-humanitarno društvo. Ja sam to zamislio i mi koji smo osnivali društvo 2009. godine, mi smo to zamislili da na neki način oživimo ono prijateljstvo što je nekada bilo između dva naroda i recimo da pa smo tu videli dva naroda, dve vere, dve kulture koje spajamo sa jednom rečju. Vi ste uspeli da u svom dugačkom životnom putu da uvidite tu razliku između istoka i zapada. Sad ste malo preko Drine, čas one strane, čas ove strane. Šta ste mogli da zaključite? Da li je taj zapad zaista tako hladan, surov? Evo, Slovenija važi za jednu zemlju koja nema neke preterane bliskosti među ljudima, ljubaznosti, rekli smo, onako prilično hladni i suzdržani ljudi. Ima li toga u svemu tome? Hladni su, to je istina, ali ne mogu ostati hladni i imuni na onu osobu ili onog čoveka ili onaj posao koji se odradi onako kako treba. Tako da su oni, umeju to da prepoznaju. To je ta, vratno, zapadna praktičnost. Da. Dok kod nas, u Srbiji recimo konkretno, sve ovo što sam ja pokazao u Sloveniji, što sam odradio, ja sam to nekako i u Srbiji nosio, ali u sebi. Ali dole se to jednostavno nije moglo. Prvo se nije imalo uslova da se sedne, da se to lepo razmišlja o tome, da se piše, da se radi, šta god da se radi. I dole, nažalost, pa može da ima uspeha samo neko ako je član neke političke partije, ako iza sebe ima neki lobi bilo koji, tako da bi onda možda eventualno uspeo. U drugom slučaju ne. A ovo je baš bilo, ovo sve što je do sada oko mene urađeno i što sam ja uradio, baš nikoga nije bilo iza. Znači, u Sloveniji ste od 2002. Da. Napisali ste 7 knjiga. Da. Da li su sve te knjige napisane u Sloveniji ili ste napisali još nešto dok ste bili u Srbiji? Napisao sam jednu knjigu u Srbiji odmah po povratku sa Kosmeta, knjiga roman Pobednik pod šeširom, ali on nikad, bar za moga života, neće biti objavljen. Zato što govori zaista o onome kako se zaista dole događalo i
Smatrate da sada nije vreme za to i nekad kasnije? Nije još vreme, nekad kasnije. Malo kad se zaleče rane. U Beč se vraćate 2014. Da. Zbog čega? Šta vas je sad nataralo da se ponovo vratite za Beč? Pa kažem, ja sam u Sloveniji, živim u Sloveniji u jednom malom selu između Maribora i Celja i od Beča sam daleko, svega 3 sata vožnje. I Beč mi je u srcu. Ja sam došao, a uvek sam želeo, težio sam da ga vidim ponovo, da budem tu, da se krećem tim ulicama i tim bulevarima gde su se zaista nekada kretali neke srpske veličine koje su ostavile dubok, dubok trag u srpskoj književnosti i opšte u srpskoj kulturi u Srbiji. Razlog sam, zbog čega sam došao u Sloveniju, je objavljivanje moje knjige Poverenik gospodara zlog, koja je izašla, tako te godine izašla, objavljena 2014. godine i na neki način u jednom delu govori o Prvom svjetskom ratu, o događanjima u Prvom svjetskom ratu. Međutim, sudbina te knjige je bila da je ona u Srbiji bila zabranjena, uprkos tome što je ondašnja kancelarija za dijasporu, na čijem je čelu bila Slavka Drašković, da je tamo komisija prepoznala kvalitet te knjige i postavila je bila na 7. mesto za finansiranje. Knjiga je netragom nestala, izbrisana sa tog 7. mesta, ali je zato novac koji je bio namenjen za finansiranje te knjige otišao za kupovinu sadnica badema negde za Ravni Kotar, tamo negde u Dalmaciji. Godinu dana nisam znao šta se događa, zbog čega je tako netragom nestala ta knjiga. I onda sam u ambasadi u Ljubljani saznao od jednog zaposlenika u Kancelariji za dijasporu da su dobili naredbu da ne talasaju previše o događanjima u vezi Prvog svjetskog rata i naročito ne o događanjima sa ubistvom, sa atentatom na Franca Ferdinanda. To je bila ta sudbina. Rekli se talasaju, zbog čega neće da talasaju? Pa, verovatno, ja ne znam, ja naredbe nisam izdavao, ali verovatno da nisu hteli, da žele na neki način da prikriju taj događaj i da Gavrila Principa proglase za teroristu, a nikako za čoveka, jer on po meni ne može da bude terorista ako je on to što je uradio, nije on otišao na nečiju zemlju pa je izvršio neki teror, neki atak, nego to je bilo tu. E sad, koliko je opravdano i to sve bilo što je Gavrilo radio, to ostavit ćemo istoričarima da dokažu, ali jednostavno istorija mora da se izbriša. Smatrate vi, da li vi lično mislite da je to stvarno uradio Gavrilo Princip? Pa mislim da, on je uradio to i njegove ti mlado Bosanci, ali ko sve stoji za toga, ne bi tu širio temu, zato što Gavrilo Princip je pošto potok hteo da postane član Crne ruke, kod Apisa. Apis, čuli ste ko je on, iskusan oficir Jugoslovenske vojske, on je pročitao i znao unapred šta Gavrilo sprema i rekao je, ne, mali, ti ne možeš to da radiš. Ali neko je viši, jači i čvršći stajao iza te odluke, Gavrilo Princip je uradio to što je uradio i to je Srbiju, a i onda, za Srbiju ću da kažem, koštalo gubitka 1.800.000 srpskih muških glava, gde se onda dogodilo, recimo, posle završetka Prvog svjetskog rata, da porodice nisu imale dovoljno crnog platna da naprave barjak da stave na te srpske kuće. Toliko je to stradanja bilo. Koštala nas je mladalačka nepromišljenost, želja za promenama. Nažalost. Aktivni ste na kulturnoj sceni Slovenije. Da li ste sarađivali sa kulturnim društvima iz Austrije? Jesam. I tu zaista mogu i da se pohvalim. I naše društvo je uvek otvoreno za saradnju i dalje. Ali odavde ne dobijamo neke odgovore tako pozitivne iz društva sa kojima bi mogli to da ostvarimo. Inače, tu u Beču, na domak Beča, je osnovano srpsko društvo, kulturno društvo Zlatna reč, Srpska kruna. I ja sam i nešto malo pomogao savetodavno u osnivanju. I onda smo, kao jedan od projekata, vrlo značajnih zajedničkih projekata,
1. decembra 2016. godine u prostorijama Kulturnog društva Karađorđe, koji su nam ustupili prostorije, to veče organizovali izložbu fotopanoa. Panoji su bili veličine 80x60 cm, 57 panoja je bilo na temu stvaranje, srpska revolucija i stvaranje srpske moderne države od 1804. do 1878. godine. Bilo je posećeno, ali izložba je bila otvorena nekoliko dana. Ja sam očekivao da će tu, obzirom na broj Srba koji žive u Beču, da dođu masovno i stari i mladi. Stari da se podsete, mladi da nauče, da to pogledaju. Međutim, nažalost, to se nije tako dogodilo. To je jedna bila saradnja, prva, opet kažem, vrlo uspešna. Drugi put smo kod nas, dole u Slovenskim Konjicama, žene iz društva Zlatna reč, Srpska kruna, su napravile, umesile obredne hlebove. Bilo je 1000 godina od nastanka od postojanja obrednih hlebova i dole smo napravili jednu fantastičnu izložbu, gde su Slovenci, pogotovo onaj ženski deo slovenačke publike, bili oduševljeni u rukotvorinama, šta naše žene umeju uopšte da naprave od testa. A drugi put smo ovde, treći put, 1. decembra 2017. smo tu u Beču organizovali promociju zbornika pesama pod nazivom Miloš Crnjanski. To je ideja bila iz tog društva, odavde vašeg austrijskog, da oni svake godine naprave tako po taj pesnički zbornik u kome bi davali imena onih znamenitih ličnosti koji su tu boravili u Beču. Vi poznajete kulturnu scenu Beča. Na što se svela kulturna scena Beča? Underground, to vam je, pa znate šta je to, podzemlje čisto. Vlastište primjerom, da bi to bilo malo jasnije. Evo ovako, ovde svako uzima sebi za pravo da odluči, pa i neka odluči, u tome se i ogleda ta sloboda, da bude pesnik. Kaže, evo, danas više neću da čistim, neću da riljam, sada ću da budem pesnik i pisac. I neka bude. Niko to nikom ne brani, niti bi ko ikada zabranio, ali boli i ubada u oči ono što ispred toga kaže srpski pisac, pa nekoliko tačkica. Srpski pesnik, pa nekoliko tačkica. Boli ono kada kažu ja piše na pitanje kako dolazite do ideje, kako to vi pišete pesme, pa ja pišem iz duše. Ako je takva duša kao što su pesme, ne, jadna duša. Napisali ste hroniku Srbije u Sloveniji. Da li postoje dodirne tačke problematike Srba u jednoj i u drugoj zemlji? Pa postoji, baš što se tiče te srpske kulturne scene. I te kako? Ogromno postoji. Dole su ljudi organizovani, Srbi, organizovani u dva saveza, a nedavno se pojavio i treći. Čujem da je na pragu formiranje i četvrtog. Ako ste, u nas u Sloveniji ima oko 50.000, mada jedan savez tvrdi da nas ima 200, što nije tačno, ispada neozbiljno u očima Slovenaca. Onaj drugi savez ne zna tačno ni koliko nas ima. Svi su među sobom posvađani, to su vođe jednog saveza je, meni se odlično sviđa, ja ću da više puta u toku ove emisije upotrebim vaš izraz, taj vrhovni vođe. To je za mene fantastično i mi imamo te vrhovne vođe dole. Je taj vrhovni vođa jednog saveza iz jednog sela, onaj vrhovni iz Republike Srpske, onaj drugi vrhovni vođa, on je iz drugog sela. Nije njima stalo do prosperiteta Srba u Sloveniji i nije njima stalo do dobijanja statusa nacionalne manjine, već je njima stalo da se oni pokažu u selu kako su oni, baš jedan od njih dvojice, taj vrhovni vođa. I onda, što se tiče toga, ako niste vi pripadnik jednog
ako niste u klanu jednog vrhovnog vođe, ako niste u klanu drugog, onda vam nema tu kontakta po pitanju kulture. Baš se sve odbacuje. I još, nažalost, ja moram to da kažem, ako niste ni iz Republike Srpske, onda vi nemate tu jednostavno šta da tražite. Možete da tapšete, da budete tu, na broju. Vaš predlog se ne uvažava, vaše ništa. Retko ćete biti i možda i u nekom upravnom odboru takvi saveza. Znači, vi imate četiri vrhovnika u... Pa sad ćemo imati uskoro četvrti. Ove jeseni sigurno će da... I sad je borba to izdržati. Da, da, pa to je sad otprilike neka slična situacija kao u Beču, tako, pa imamo isto kulturna društva, vrhovnike. Pa vi imate ovde, po mom saznanju, dva srpska saveza. Jedan u odlasku, koji je valjda pred osumnjičen za proneveru nekih novaca, a drugi koji bi da povede Srbe u nekom putu, ali čini mi se na neki put kao ispravan, ali čini mi se da ne znaju sami ni kud su pošli, ni gde su došli, ni šta je zadesilo, tako da sve to nekako deluje zbunjeno. Ali to nije čudo. Srpska, kažem, tako je sve, tako i u Sloveniji, apsolutno. Srpska mi smo izgubili, kao Srbi, kao narod, smo izgubili onu svoju kreativnost. Mi smo danas neki ukalupljeni Srbi. Mi smo nekako strogo ograničeni. Mi ne umemo da se organizujemo. Mi kao da tražimo nama nekog vođu ko će da nas povede. Jeste imali vi prilike da se susretnete sa tim kulturnim ispadima naših društava u Beču? Pa, kako da ne? Kako da ne? Na primjer? Ono što će mi večito ostati upečatljivo i usećeno, to je obeležavanje, to je bila ta Vidovdanska akademija 2016. godine, gde su bili prisutni, gde je bio prisutan ambasador Belorusije, ambasador Rusije, gde je bila ataše iz Srpske ambasade od u Beču, gospođa Stanković, mislim da se preziva, zaboravio sam ime kako beše. I gde je jedna srpska pesnikinja, srpski pisac, koja inače u svojim romanima, knjigama, opisuje da njena deca, ako u pola noći ustanu iz kreveta, da mogu tačno da nađu u frižideru, u zamrzivaču, na levoj strani jagnjetina, na desnoj junetina i tako dalje. To su romani. To je bila tema kulturnog... To je bila, to je, e, ta pisac takvog romana je tamo izašla, gde se recitovala, naravno u kulturnom programu, posle toga se recitovala rodoljubiva poezija, gde uopšte nije bilo mesto poeziji onoj koju je ona reprezentovala, tako da sam ja morao da urgiram kod organizatora, jednog mladog čoveka koji mi isto nije mesto tu gde je, ali koji nažalost ima neku podršku iz Srbije, on je bio promociji prilikom, kako se to kaže, politički, kada je ovaj predsednik Srbije bio proglašen za predsednika, zvanično, na ustoličenju, ajde tako da kažemo. Tako da on nije, taj mladi čovjek nije hteo ništa da reaguje i onda sam ja morao da kažem, gospođo, oprostite, ovo što ste vi danas rekli, to nije bilo mesto ni vreme, ovo je tragični događaj u srpskoj istoriji. I on ima neki, danas moramo svi da budemo tužni. Ona je rekla, ja imam 5000 pesama i mene to ne zanima da li je tužno, da li nije. A pesma je bila takva da, Bože, slatki. Pa sećam se, meni je neprijatno to da kažem. Ona je o nekim zarđalim devojačkim bravama, o nečem recitovala, oprostite na izrazu, ali tako je, ako ona nije se stidela pred ambasadorima to da kaže, pa onda što bi mene ovde bilo sramota. Ali ovde bi bilo zanimljivo još samo, kada sam došao sad zadnji put, evo pesma je napisana 24.6.2018. godine, ja sam to na neki način njima posveti, ali teško da će razumeti ne to. Kap po kap, izdisajem, prošaran srećom, trezan, opijan se predskazanjem života s noviđenjem i dobrog i loše. Boje me mrljama sivim, crnilom gavrana sinjeg, krunišu me oreolom gubitnika posrnulog i palog. Traže me na stratištu bitke bezvoljnog, zapuštenog i učmalog. Vidiš, majko,
ja sve novo stvaram. Tu sam kraj njih opet za glavu višlje. Povezan svetlošću sa Bogom, zaodenu snežnim perjem, koračam velikim gradom uspravno, sam sa sobom, u potrazi za tvojim glasom, znamenjem i tobom. To je na neki način. To ovde, najnovije. Najnovije. Da. Ja sam imala priliku da prisustvujem nekim književnim večerima raznih srpskih kulturnih društava. Jeste vi bili gost na nekom od tih večeri? Osim to ovde u Beču, mislite? Da, da. Ne, nisam niti bih bio kod ovih koji sami sebe proglašavaju za neke srpske veličine. Ali sam zato bio, recimo, krajem prošlog meseca na literarnoj večeri, na književnoj večeri Kluba mladih umetnika. Tamo sam zaista čuo fantastičnu poeziju. Tamo iz misli mi neće zaći pesme od toga Predraga Vrcelja, mladog čoveka, od Vesne Špirić, fantastična je bila, profesorica književnosti, mlada devojka Mirjana Jovanović. I onda mi onda budem ponosan na sebe kada sam čuo i kada vidim da mladi ljudi to već u sebi neguju nešto drugo, nešto kvalitetnije, ne kao što ovi stari to rade. Pa se pitam, pa da li je sramota da ovi stari odu kod mladih pa da pitaju ako nešto ne znaju, da ih nauče. Pesmu napisati nije samo sesti napisati je, odlučiti od danas sam pisac ili pesma. Ne, mora da se zna i nešto osnovno o građi i nastanku pesme. O stihu, o izgradnji stiha, kako se on radi. Takozvana versifikacija, ali oni to nekaj, pa ima... Jeste vi tu prepoznali možda neke plagijate? Su to baš sve autorske pesme, priče, romane ili ima tu dosta plagijata? Pa da vam kažem, zanimljivo je to da jedan jurišnik odavde u Beču, pa čudi me da on nije se izborio da bude vrhovni Srbin, a hteo, a želi to tako da bude, je napravio niz plagijata u svojoj knjizi ili laži, kako bih tako jednostavno rekao, pa ne znam ni da li, nije ni vredno da pominjem tu osobu. Ali recimo, gde on može otvoreno da tvrdi da je on otkrio identitet Kurta Waldheima, recimo. Pa šta je u tom slučaju radio ovaj novinar iz Srbije? Koji je jedva spasio svoj život zbog toga što je UDBA izvršila, koja mu ubila najboljeg druga upravo zbog toga. I tako neke stvari. Ne bih o tome, jer šta bi drugo mogao da kažem o plagijatima kad čovek raspiše konkurs da će on da za celu Evropu i skupi radove, prikupi sve radove, dođu i onda mu te radove iz kompjutera pojede virus, a on posle nekoliko meseci objavi svoju knjigu. Ne znam šta da kažem. I kad poredim one pesme koje su stizale i posle te što je on objavio u svojoj knjizi, a i one neke pericine, kako ih on ono naziva, onda vidi se da je tu neka razlika. Jer čovek je inače vrlo načitan, teoretski je vrlo načitan. To kapa dole, to nema šta. Ali u praksi ovako da bi nešto pokazao, to nije baš. Jeste vi imali možda nepristojne ponude da napišete za nekog knjigu, a da taj neko izda to pod svojim imenom? Odavde iz Beča. I tekako. Pa ja sam Da. Hteo je neko da postane pesnik. I kad jednostavno kažeš da to nije to, da to ne može to tako da bude. Molim, probaj, uradi, napravi nešto šta god od toga može. 75 pesama, ali 75 pesama preradim potpuno iz početka. Utrošim 2,5 meseca na to. Zadržim svaku reč koja je već tu. Eventualno neku izbacim reč iz toga, napravim inverziju reči u rečenicama, u stihovima, da bi koliko toliko na nešto ličilo. Koji je to nivo, recimo? Vi ste videli te pesme u originalu i sad kad vi to pročitate kao jedan pesnik, publicista, književnik, kako se vama to čini? Koji je to nivo?
Pa to je, to je jednostavno tako da čovjek ne može, a iz kojih razloga ne može da zna, ne može da procjeni sebe gdje mu je mjesto. Na kojoj stepenici? Ako nisi sposoban da zakoračiš na, na vrh, na odmaran, nemoj koračati uopšte. Mnogo je lepše. Umjetnost je i to da se umesi lepa gibanica, ukusno. Umjetnost je i nešto drugo. Pa pokaži se tu gdje si, u tome, gdje si najvrednije. Pa bilo je na tim književnim večerima i pasulja i gibanica i... Tako je, tako je. I neki su upravo, zato što dobro kuvaju pasulji, odlučili da više jednog dana neću više da budem na tim priredbama i samo da kuvam pasulj. Sada ću da budem i ja pesnik, neko će drugi da kuva pasulj. Pa dobijaju i neke nagrade, jel? Pa oni dele, recimo, uverenja. Jedno ovde... Odavno postojeće društvo deli uverenja. Uverenje? Uverenje. Da, uverenje za da ste pesnik? Uverenje za pesnička nagrada, ali to je uverenje za osvojeno prvo mjesto, uverenje za osvojeno drugo mjesto i tako. Uh-huh. Da, deli oni nagrade. Uh-huh. Deli nagrade, baš lepo. Ovdje, ne znam da li se vide, ali su spremene neke knjige koje ste vi pisali, samo deo knjige koje deo, ste pisali. Da. Evo, meni je skrenula ovaj pažnju ova knjiga, Srbi u Sloveniji. Srbi u Sloveniji nisu samo Srbi u Sloveniji, nego su Srbi svuda Srbi. Tako je. Da li može da se povuče neka paralela između Srba u Sloveniji i Srba u Austriji? I da li, o čemu, da li se radi ove knjizi upravo o tome? Pa evo, evo, ako bi zamenili imena unutra samo u knjizi, onda bi to moglo da piše Srbi u Beču. I to bi bilo autentično. To bi bilo autentično. Jer ovdje, znate šta se događa? Ovdje dolaze ljudi, recimo, novinari, pre svega novinari iz Srbije, vrlo poznati, koji su bliski izvorima sredstava, to znači kancelariji za dijasporu, eventualno i Ministarstvo kulture, eventualno, i kažu, Srbi, prošlo je ono što je Medaković, akademik, napisao zaslužnim Srbima u Beču. Sada je vreme da mi stvaramo neke nove ličnosti da unosimo u tu knjigu, ali to ćemo da radimo tako što ću ja da nađem jednog poverljivog Srbina ovde, koji će da radi za mene, koji pripremam to da radim, i onda ću da mu kažem, slušaj ovako, svako ko želi da uđe u knjigu, tu da bude upisan, će da plati 300 evra. A knjigu će dobiti. I onda Srbi potrče, pa bit će u knjizi. Hoće da bude u knjigu, hoće da bude u basni, a nije ni za, ni za bajku. I ja ne znam što da kažem, to je stvarno tako. Kako bi se vi, kada bi sad imali priliku da, da rešite pitanje, da kažem, ajde da rešimo pitanje nekulture na srpskoj sceni u Beču, šta biste vi uradili? Pa probao bih, vrlo teško. Vrlo teško je to, ali bih probao okupiti te mlade ljude i dati im, ali to ne možemo mi da uradimo, niko od nas. Ako mi to probamo da radimo, oni će, ovi drugi će da se pobune, i što je moja koleginica iz te Zlatna reč, ta društvo, kako se zove, njih zove Vrane, te Vrane će da graknu i mi ćemo da se povučemo isto onako kao što se danas i u Beču i Sloveniji povlače visoko obrazovani ljudi, intelektualci, ali pre svega rodoljubi. Jer može čovjek da bude i visoko obrazovan i naravno intelektualac, ali ako nema ništa osjećaja do svojih korena, do porekla, taj nama ne igra nikakvu ulogu. Takav nama ne treba. Ali zašto se... Znači, te mlade nekako angažovati, ali da bi to zaista krenulo tako kako treba. I Srbi u Sloveniji, i Srbi u Beču, u Austriji uopšte, verovatno da je tako i u drugim zemljama, moraju da imaju podršku iz matične zemlje. A mi tu podršku nemamo. Vi ovde i mi u Sloveniji, mi nemamo ni podršku u zemljama gde smo. Mi nemamo podršku u Srpskoj pravoslavnoj crkvi koja bi trebala da bude stožer okupljanja. Ajde, da ostavimo ambasadu po strani. Oni se bave nekim drugim stvarima. Trebali bi oni malo tu da se baziraju. Imaju oni ataše za kulturu. Imaju oni novčana sredstva odvojena da to pospešuju. I oni umeju, školovani su ljudi, da prepoznaju šta zaista vredi. Ali to njih ne zanima. To znači, ja odlučim sad da postanem pisac ili pesnik.
dobijem sredstva iz Fonda za kulturu ili iz dijasporu ili odakle se izdobije ta sredstva i ja izdajem neke knjige. Niko pa ne pita vi... o kvalitetu toga što ja izdajem. Pa ovako bih ja to preformulisao. Vi odlučite da postanete neko u kulturi. Onda osnujete neko integracijono društvo, bez obzira kako da ga nazovete, i konkurišete u Ministarstvu kulture za, recimo, vama padne na pamet da organizujete dane srpske kulture u Beču. Vi dobijete dozvolu 300.000 dinara i vi onda puni sebe da ste to organizovali i pozovete društvo iz Požarevca, žensko pevačko društvo Hor Barili, dovedete tu te ljude, devojke, žene, i onda oni budu isterani u pola noći iz hotela. Gde su pare? Zbog čega su ti ljudi oterani iz hotela i izbačeni u pola noći? Nažalost, to je tako. E, zato je bila fantastična ideja iz ovog društva Zlatna reč i naša društva iz Sretenja, ali tu smo mi malo i znamo unapred da ne bi imali nikakvog uspeha, da se napiše jedno protestno pismo, ali od toga nema ništa, nema pomoći. Ministarstvo kulture, Kancelariji za dijasporu, odnosno sada Upravi za dijasporu, koji inače u opštini Rasulu, kao što je sve dole u Srbiji u Rasulu, da napiše se jedno pismo i da se objasni argumentovano ko treba da dobije novac, ko se zaista bavi kulturom, ko zaista objavljuje neke knjige, a ne svako. To je strašno. To sve daju poreski obveznici Srbije. Ako bih rekao podatak samo iz ove knjige, koju sam ja skupljao od 2007. godine do 2015. imam i dalje iznose cifara koje su dobili u Sloveniji. Od 2015. imam samo na broj, ali već mi je dosadilo i da sabiram. Reći ću vam da je Savez srpskih društava Slovenije do 2012. godine dobio 742.000 evra, koje od Republike Srbije, koje od Republike Slovenije. Sa tolikim novcem mi danas nemamo status nacionalne manjine. To je sramota. To je sramota. Mada nam status nacionalne manjine pripada po kako god slovenačka vlada to bude tumači. Da li smo mi tu autohtoni, da li smo mi tu... Kako god oni budu tumačili, nama to pripada. Jer mi smo gledano pravo Srbi u Sloveniji od 1530. na tim prostorima. A ako još malo začeprkamo po istoriji, onda ćerka despota Đurđa Brankovića, Katarina Kantakuzina, despota Đurđa i Jerine, ona je bila udata za cijelskog grofa Urliha i rodila mu je troje dece. Znači, ta deca su već od tada po majici Srbi. Ali, Slovenci su tu mudro, oni mudro postupaju. Oni neće da daju ono što im se ne traži. A naše vrhovne vođe znaju šta Slovence boli i oni neće to da traži. Isto kao što je ovde, verovatno, da vaše vrhovne vođe, vi nemate isto još status manjine, nacionalne manjine Srbije, naravno. Vaše vrhovne vođe ne rade ništa na tome da bi se taj status priznao. A moralo bi po evropskim konvencijama o ljudskim pravima, po svim zakonima Evrope koji su propisali, oni bi to morali da daju. Jer Slovenci u Srbiji imaju svega 5403. Oni imaju status. Dobije ogromno sredstvo. Vole Slovenci Srbe? Ma vole pesme, vole da igraju, raduju se i vesele uz naše pesme. Kad smo tako na samo, nas vole, obožavaju, kad su u gomili, onda nas u grupi, onda nas malo tako ignorišu, malo manje. Tako da je to neka uslovna ljubav. Za status, polemisalo se o tom statusu Srba u Beču i statusu nacionalne manjine, da li to ima osnova da dostignemo ili nema. Smatrate li da možda Srpska pravoslavna crkva u Beču nosi deo krivice što to nije tako? Pa ne samo u Beču, nego i u Sloveniji. I tekako snosi deo krivice. Jer kada bi oni, koliko već tu postoje, jednim ozbiljnim dopisom, ozbiljnim razgovorom sa predstavnicima vlade Austrije,
a tako i ovi moji dole u Sloveniji, porazgovarali na tu temu i kada bi se srpska vlast uozbiljila i zahtevala i od jedne i od druge države da nam se to dodeli s obzirom na našu brojnost, oni bi morali to da učine. Postoji mogućnost da se to odradi na taj način. Srbija je makar u toj prilici vezano za Sloveniju i za dole, da bi kod nas u Srbiji posluje 600 slovenačkih firmi. To je sve znatan kapital unutra, slovenački. Pa srpska vlada zar ne bi mogla da preko tih poslovnih ljudi, Slovenaca, izvrši pritisak na slovenačku vladu da oni nas priznaju. Ukoliko nas ne priznaju, oni će njima pozatvarati dole firme. Ili nešto, šta bi već to odlučili. Ne. Međutim, to nikoga ne zanima. Srpska pravoslavna crkva u Sloveniji, a verovatno da niste ni vi ništa ovde u povlašćenijem položaju, ne želi da mi imamo status nacionalne manjine. Jer dojučerašnji protojerer Stavrofor Peran Bošković, koji je ovih dana osumnjičen za proneveru 800.000 evra, a već je osuđen za 32.500 i stavljena mu je zabrana na svoj manje što poseduje u Sloveniji, je rekao u prilici, to u knjizi piše, da Srbima ne treba status nacionalne manjine, jer ako oni postanu manjina, postaće i meta. Pa sam ja njega više puta ovako u razgovorima i na nekim okruglim stolovima pitao, pa dobro, da li su Slovenci u Srbiji postali nečija meta zato što su dobili status manjine? Nisu, žive normalno. Srpska vlada iz budžeta ih finansira. A zašto bi postali Srbiju u Beču meta pa bi imali status nacionalne manjine? Pa to bi trebalo ovde da se razgovara sa njima, jer očito da u Srpskoj pravoslavnoj crkvi i njima ne odgovara da Srbi dobiju status. A zbog čega, zaista ne znam. Ja znam dole, recimo konkretno u Sloveniji. U Sloveniji je taj naš, kada je oslikavana crkva Svetog Ćirila i Metoda u Ljubljani, pozvali su nekog freskopisca Makedonca, i tada je nestalo 250.000 maraka iz crkve. To je bilo. Od tog doba, tih dana kada je to nestalo, stvar se učutala. On se tada prvo, taj protojerer, se požalio Srbima. Jer kad je teško, braći, a kad je lako, onda braći, zaboravimo. Požalio se Srbima, ali stvar je ubrzo utišana i verovatno da je od tada počeo da radi možda i za slovenačke službe, što nije isključeno. E sad, kakva je situacija ovde trenutno u Beču, odnos Srpske pravoslavne crkve i dobijanja statusa manjine, to ne bi baš znalo tačno da kažem. Inače, samo ovo što je vrlo interesantno tu. Kada je osetio protojerej Stavrofor Bošković da se protiv njega pokrene ogromna hajka, kao što i jeste, i još nije završena, uplašivši se da će sin od pravoslavne crkve da ga smeni, da pokrene i on postupak protiv njega, jer to su veliki novci, onda je on brže bolje organizovao par ljudi, da kažemo, viđenijih, ali među njima je jedan Raša Nestorović, vrhunski sportista, koji je igrao u NBA ligi, koji je zaslužan Srbin, koji je zaslužan sportski građanin Slovenije. On je i još par ljudi, neki Moma i Organčević, tražili su da se Srpska crkva izuzme iz sinoda i da se proglasi za Slovenačka pravoslavna crkva. Pa nije li to ideja, ljudi moji, Ante Pavelić je to ovome Alojziju Stepincu u aprila 1941. godine isto predlagao. Da se ukine u Hrvatskoj Srpska pravoslavna crkva i da ostane Hrvatska. I oni rade i dalje na tom. Tako da nije ništa za iznenađenje ako jednog dana budemo čuli da je u Sloveniji osnovana Slovenačka pravoslavna crkva. Ili možda Bečka pravoslavna crkva. Da vam kažem, vetar duva sa istog mesta. Koje je to mesto? Pa recimo taj
ako odavde gledamo sada, da kažemo da je Vatikan, ali taj vetar dođe i do Beograda, pa se malo vrati do Ljubljane, pa do Beča, pa šara po Evropi. Vetar ne možemo da zaustavimo. Kao i ove pesnike, isto i pisce, koji odluče da budu to što jesu, da sadilo, da budu domaćice, sad ćemo malo da budemo pesnikinje. Svetske žene. Tako je. A kako ćemo mi zaustaviti te pesnikinje, kako mi njima da skratimo malo ta pesnička nadahnuća? Pa, znate šta? Samo otvoreno reći na svakom koraku, ne plašiti se da li će oni da vas zamrznu, da li će o vama da pričaju najgore. Nekom ko nešto ne zna, treba reći da ne zna. Jer ako ne zna, on i ne zna da ne zna. I to je onda problem. Ali ako čoveku razumno, ako je koliko toliko razuman, onda će onda shvati, pa ja stvarno to ne znam da skuvam taj pasulj, recimo. Pa neću da ga kuvam. Zato će da ga skuva Božan. Ili neko drugo. To možda sve deluje bezazleno. Da li je to stvarno tako bezazleno? Koje su posljedice toga što društvo prećutkuje ili daje validnost takvim ljudima, ne shvatajući možda to ozbiljno, ali ja verujem da to sigurno mora na neke generacije ili danas sutra da ostavi gorak ukus. Pa to uopšte nije bezazleno. To je poražavajuće po srpski rod, po pravoslavnu crkvu, po tu decu koja se sutra budu rađala. Uopšte ta pojava i na kulturnoj sceni, i to što radi crkva, i sve drugo o čemu smo do sada razgovarali. Evo, kada smo već tu, kod Srpske pravoslavne crkve, ja bih pročitao ovako jednu pesmu. Ćutanje se zove. Jaukom zagrmelo ćutanje crkvenog zvonika. Utihnulo pre zvucima s katedrale, ukrašene bojama živim, kleklo pred ekumenom, pred besedom novom, što ječi iz crkve staroslavne. Jaukom zagrmelo ćutanje. Zanemelo pred srdžbom, pred gordošću strasnom, pred obmanom i grehom, što bi njega grešnog u veći greh u crnu da sprave. Probudi se, pravoslavlje brani. Zabludele duše obraćenju moli da ljubav njihova ne bi bila lažna, jer vera je njena, vera otačka, vera pravoslavna. Simbolike ima, vi sigurno znate koje su katedrale ukrašene živim bojama i tako. Mišljenje, ekumena, zlo ili potreba? Zlo, jeres. Nažalost, pa su naši u Sloveniji, već su oni zajedno obavljaju liturgiju sa katoličkim sveštenicima, kako se zovu, već uvode neke novotarije. Sramota je da su od tog velikog srpskog crkveno-dostojanstvenika vladike Artemija to što su mu uradili, jedini čovek, onako, šta bi vi rekli ako ga gledate, tako on je metar i žilet, ali on je jedini bio prepreka moćnoj Americi da uzmu kosu. I kada je Srpska pravoslavna crkva popustila pred naletima, oni su tog mučnog čoveka sklonili, ali on zna šta radi, on je na pravom putu. I mi koji nismo mi Srbi neki vernici, mi je pošteno, a mi odemo u crkvu 2-3 puta godišnje. Mi se samo setimo Boga kada nam je teško, ali i tada kada ga se setimo, neka nam to bude pravo, a ne onako kako nam diktira neko drugi. Bili ste na posvetu? Da. Šta vam prvo pada na pamet da kažete posvet? Celokupno srpsko postojanje pretočeno u krv mojih drugova i drugarica, koje su, jedna drugarica mi je nastradala dole, koji će sve ostati na nečijoj zemlji, nečijoj, a našoj, i koje će biti tako preoravano, gaženo, uništavano. I ako legenda kaže da na Kosovu niču crveni božuri, zaista, moj drug Radomir Mihajlović, moj drug Branko Čutorilo iz Hrvatskog Karlovca, moja drugarica Ljiljana Manojlović i još moji drugovi neće dozvoliti da
ne cvetaju ti božuri, pa kad tada. Bitno je samo da se to ne potpiše, jer što nije poklonjeno, to će biti naše i bit će vraćeno. A ako ga neko preda nekom, onda mi nema šta da tražimo. I ja sam tu jedne prilike 22.11.2016. godine napisao neko ovako kratak stih. Ja ću ga pročitati, ja nadam se da me nećete pogrešno razumeti. Kolena moja nisu da kleče, već da korake unapred prave, i viteštvo moje u prevari nije, već da se uvek nad nemoćnim svije, i vitez nisam zarad pokoljenja da se sa mnom hvale. Srbijo, oprosti, u tebi vladaju budale. Ja sam inače imao zvanje srpskog viteza koje sam dobio 2012. godine, ali sam demonstrativno javno vratio baš ovog datuma kada sam to napisao. Srbije, prosti, u tebi vladaju budale. Znači, zbog tih, kažem, budala, da li je ta cijela situacija u Matici ogleda se u stanju u Beču, jednostavno preslikano? Kako je stanje u dijaspori, to je odraz stanja u Srbiji. Ma ne, ja bih mislio obratno to. Kako je stanje u Srbiji, da je tako i u dijaspori. I to je zaista tako. Matici nije u interesu da ona ima ovde pametne, školovane, obrazovane ljude od autoriteta koji mogu da izađu pred jedno, koji mogu ravnopravno da razgovaraju sa predsjednikom Austrije, ravnopravno da razgovaraju sa predsjednikom Slovenije, da iznesu problematiku otvoreno, jasno i glasno, da je to njima... oni ne žele takve ljude, Matica ne želi takve ljude. Oni žele ljude koji će oko njih da... Te ukalupljene ljude, kako sam ih nazvao u toku emisije, šablonske ljude koji rade onako kako im neko naredi, kaže, pritom gledajući da što više za sebe, da što više sebi doprinesu u finansijskom smislu. I naravno, to Matica plaća. To Matica plaća. Ljudi iz Srbije kad dođu za Beč, događaju se, evo, susreti kulturnih društava iz Srbije dolaze za Beč. Jer mislite da ljudi u Srbiji imaju predstavu tog Beča kao nekog carskog grada u kojem kultura na svakom koraku, gde je samo kultura protkana, samo monarhija? Šta se desi kad dođu ovde? Kad se susretnu s našim kulturnim predstavnicima? Oni upravo dolaze iz tog razloga. Da dožive ono što inače u retkim prilikama mogu da dožive u Srbiji. Dođu i, nažalost, ako nalete na neke ovakve Srbe iz naše priče, onda verovatno dođu razočarani i kažu pa to nije to, i onda će da nas ocrne do kraja. Inače, sve to bogatstvo što ovako spolja gledano je jedno, to je lepo za oko. To je lepo, to je krasno, to o tome može da se piše, da se uživa u tome. Da se piše i da se mašta o tome. Ali to nije stvarno življenje ovde isto u Beču. Ovde isto ljudi žive i ovde. Naši Srbi žive vrlo teško. Vidim, posmatram, svaki dan sam nekako u kontaktu sa njima. I onda je to kad naši odu dole u Srbiju pa kažu, pa mi smo u Beču, pa dole se provozaju 10-15 dana, onda je to zaista nekako drugačije. Dobija se ta lažna slika o nečemu. Niko neće iskreno da kaže kako živi, kako mu je, koliko radi, koliko zarađuje. Šta je to iza bečkih fasada? Jednom, onako ukratko. Pa iza bečkih fasada je dosta neiskrenosti. Ako govorimo o našim ljudima. Dosta neiskrenosti, licemerja, podlosti. Dosta neprijateljstva jedno prema drugom. Za to je očita tvrdnja. Kada sam došao u Beč 2014. godine, od jednog bečkog jurišnika, ja sam optužen da sam i napravio mi hrpu, gomilu problema i finansijski me mnogo koštalo, da sam ja iz te torbice crne hteo da ga ubijem puškom. Falsifikovao moju rečenicu i ja dobijem poziv u Sloveniju da se javim u policiju dana toga i toga.
Ništa nisam uradio. Smešno mi je, apsolutno ništa nisam bio kriv. Nikome ništa, nigde, nikada nisam ni kažnjen, ni osuđen. Ja odem u policiju jer ja želim da dolazim u ovaj Beč. Ja ne želim da mi tu budu zatvorena vrata. A ako se ja ne bi odazvao na taj poziv, meni bi vrata verovatno jednog dana bila zatvorena. Ja odem u policiju, dam svoju izjavu, dao sam i drugi i treći put izjavu i 16.11.2016. godine ja izlazim na sud, Landesgericht, zgrada sudije ko u Hagu. Na neka pitanja ja sam jasno i glasno odgovorio, ponudio sve dokaze konkretne i dokazao da gospodin laže, gospodin po znacima navoda, gospoda tako ne rade, sa Srbima pogotovo ne. I na pitanje suda, da li on može da dokaže suprotno to što je tvrdio, on je rekao da mu je virus pojeo sve dokaze i da on nema. I kada je trebao posle da mi nadoknadi sve to, i putne troškovi, smeštaj u hotelski, i sve drugo, ispostavilo se da on nema od čega. Ali to nije jedini slučaj. Ima tu još drugi slučaj gde sam 2 godine trpeo verbalno maltretiranje od jedne osobe putem društvenih mreža, putem slanja telefonskih poruka, 79 poruka 6. avgusta 2016. u toku noći. Plati osobu u hotelu, ne može da se odmori čovjek. Tako da sam bio prinuđen da se ja zaštitim i da potražim ja pravo do ovoga suda. I 27. marta ove godine smo bili na tom nekako suđenju. Kako je? Gde uglavnom meni su vraćeni svi troškovi od ove države. I sada konačno imam taj mir. Za razliku od ovog prvog slučaja ovde, sa tim gospodinom, gde sam na neki način bio nasamaren, pa pravnički sam laik, nije ni čudo. Gde sam bio nasamaren od advokata, tako da verovatno sve što je trebalo meni da pripadne otišlo je tom advokatu i sada mi je ostalo jedino da mogu ovde Bečkom. I sada mi je jedino ostalo da mogu da kažem ljudi, ako imate posla sa advokatom, kod toga nemojte da idete, a za druge ne garante. Evo ovako, ispred mene je vaša knjiga pod naslovom Svetski rat protiv jednog čoveka. Da. Ta knjiga mi je... Neći protiv jednog čoveka protiv nas. Dobro, nije to tema ove knjige, čemu se radi o ovoj knjizi? To je priča, istinita priča o profesoru, doktoru Kaplanu Buroviću, najpoznatijem svetskom albanologu, koji mi je dao, živi u Ženevi, koji mi je dao ekskluzivno pravo da to objavim. Bio potpuno zaboravljen od Srbije i uopšte. To što on radi, njegov rad na dokazivanju ko su i liri, da li su Šiptari i liri, da li je to sve, to Srbiju ne zanima. Oni su, to što su zacrtali, oni će to da i urade. Evo, čitam da će krajem, polovinom septembra već to da predsednik Srbije saopšti njegovu konačnu odluku. Kao da referendum o srpskom pitanju nije potpisan 1389. godine još, a treba da ga sada radimo. Gospodin je proveo 43 godine u zatvoru i kada je uspeo, naravno u Albaniji, jer je pokušao da se dokopa, kod Tita je proveo 2 godine, i kada je pokušao da se dokopa Rusije, on je, da ode za svojim političkim bratom, Vladom Dapčevićem, bio je zarobljen u Albaniji i ostao je sve do nekih polovine 90. godina, kada se podigla čitava književna scena Evrope i peticijom su zahtevali od Envera Hodže da ga pusti. On je morao da ga oslobodi i otišao je u Ženevu i kako je sišao s aviona, na njega je već gore Albanci, Šiptari, Albanci su izvršili atentat i čovjek i dan danas, sada je u vrlo teškoj situaciji ovih dana, već je operisan na srcu 16. maja i tako povremeno mi se javi. Čovjek zaboravlja. Evo kakvi ljudi se zaboravljaju i moja je dužnost bila da o njemu nešto napišu. Da se to posjeti. Kao što je ova knjiga Srbije u Sloveniji, ja sam za nju skupljao sve dokaze i dokumente overene od 2005. godine. Sve što je unutra, sve postoji na papiru i dokazano i potpisano. Tako da tu ne može da se... Ali samo za trenutak, ako dozvolite, ja bih malo i osvežio ovu temu. Jednom lepom, ljubavnom. Nebeska pesma. Čekao sam
i došla je po obećanju. Došla je predzadnjeg dana velikog posta. Kada je otišla tog drugog nekrštenog jutra, poželi da umrem, ali ne onako i ne kao Tolstoj sa knjigom Dostojevskog na grudima i ne u naručju neke Julijane Palanački, već onako kao Laza, sam u snu, ljubeći joj prečiste skute i pišući nebesku pesmu umjesto Santa Maria della Salute. Tako da malo osvežimo to. Ovako, dobitnik ste zlatne značke za stvaralački doprinos i širenje kulture 2017. koje dodeljuje Kulturno-prosvetna zajednica Srbije. Zatim, redovni ste član Matice Srpske i Udruženja književnika Srbije. Da. Urednik ste dvojezičnog časopisa Tragovi sledi. Veliki ste rodoljub. Svoje rodoljubstvo pretačete u književnost. Vaše knjige su uglavnom političkog sadržaja, rodoljubnog sadržaja, pored poezije i pored ljubavnih tema. Da li ste doživjeli neku ljubav u Beču? Beč je moja ljubav. Beč je vaša ljubav. To bi bio odgovor. Da li mislite da politička scena u Srbiji itekako je pod uticajem tog Beča i da li taj Beč još uvek, Beč kao sinonim zapadnog uticaja u Srbiji? Pa i tekako ima uticaja na Beograd, Beč na Beograd. To nije samo ovi zadnji dana i ovi novi, u novijoj istoriji to je bilo od vajkada. Recimo, pod uticajem Vatikana, a Beča, a posle Beča, i Ćirilo i Metodije su stvarali tu nesrećnu, mislim tu Ćirilicu, da tako kažemo, odvojivši Srbe od starocrkvenog pisma. Ćirilica, umjesto da bi bilo Srbica, bi bilo mnogo bolje po meni. Ja sam jednom napisao Srbicom se srpstvo čuva, jednu poemu, ono bi bilo dobro za uzgusle, ali možda će jednom i biti. Što je Savo Mrkalj, stanovnik Beča, nekada je napravio, bio tu, preuredio skroz tu Srbicu, onako kako bi ona danas izgledala i ostao bi naziv Srbica, ali onda Vuk, isto koji je došao, a Sava Mrkalj zanemoćao i vrlo mlad umrao tu u Beču 54. godine, ostavio je nekako Vuku te papire, podatke. Vuk je dodao još tamo par slova nekih i onda je to Vukova azbuka. U redu, dobro, sve to stoji tako kako je bilo. Ali, recimo, ako gledamo, ako se vratimo u noviju istoriju, pod Prvog svjetskog rata i kako je bilo uticaja Beča na i Slovenije, isto jer Slovenci su, čini mi se, teže dočekali ubistvo Franca Ferdinanda nego što je to Austrija uradila. Zanimljivo je u toj knjizi Povrednik gospodara zlog, što sam opisao u drugom delu, da se na nebu sreću Franz Ferdinand, njegova gospođa i princ Aleksandar Obrenović sa svojom dragom Mašin, koje isto znate kako su završili dole, i oni razgovaraju. Draga Mašin nije bila iz roda njihovog kraljevskog, kao što i žena princa ovoga prestolonaslednika Ferdinanda, i nisu bili baš rado viđeni na dvoru. A oni se nadmeću gore. Knjigu treba pročitati da bi se malo neke stvari razjasnile. Inače, i dan danas se kuje dosta toga odavde iz Beča. Kada bi mi imali ovde u Beču sposobne Srbe, vrhovne vođe, oni bi to znali, a ne potkupljive. Oni bi to znali možda i morali bi da znaju s obzirom na vašu brojnost, da izvedu Srbe ovde na pravi put i do nekog priznanja i da ublaže onu politiku koju Austrija i koju Evropa u svakom slučaju vodi prema Srbiji. Da je ublaže na neki način. A to bi moglo. Srbi ovde u Beču, Austriji, uopšte su mnogo doprinjeli ovoj zemlji, kao i Srbi u Sloveniji. Mi smo, Srbi u Sloveniji su dva puta ušli sa oružjem i to samo na poziv kada su i Slovenci pozvali. Vi ste se prvi put obrali u Beču 83. ali tako, 84. pa onda 2014. Tako je. Šta se tu promijenilo za te godine među Srbima u Beču? Pa iskreno rečeno,
onda sam se kretao u nekom drugom društvu i nisam mogao dobro da sagledam. Verovatno da se to od onda na kulturnoj sceni ništa promenilo, jer da se nešto promenilo, bilo bi danas sasvim drugačije, to bi imalo rezultata. Međutim, da je to non stop tavorilo i tavori i dan danas. Tako da nema neke razlike, osim što kažem, evo, ti sutereni su danas nekako, ili možda sam ja više u tome, oni su isplivali na površinu. Pa hoće da se pokažu, da se dokažu, umjesto da pronađu se do mjesta. Ako je scena 2014. 84. nije baš bila neka velika razlika, šta mislite, kako je to onda izgledalo vreme Vuka i Dositeja? Da li je i to tada bilo vrlo diskutabilno, samo sa današnje tačke gledišta mi to malo veličamo, uvijek je bolje ono što je nekad bilo? Pa sigurno da je bilo, jer ako Vuk Karadžić nije bio omiljen u Srbiji, recimo, pogotovo knez Miloš Obrenović, ga je mrzeo, uvek je onaj Hromi došao da prosi. Nije ga podnosio. Verovatno da ga nije podnosio jedan Dimitrije Obradović, Dositej Obradović, da ga nisu podnosili ni Savo Mrkalj, ali eto, na neki način, neki ljudi jednostavno imaju to u sebi da nekako se nametnu. To su ljudi koji, po mom mišljenju, tako ne znaju ni za Boga, ni za narod, ni za brata, ni za nikoga. Kao što za Hrvate kažu, recimo, ničega se ne stide. Nisu Hrvati toliko hrabri. Hrabri su zbog toga, kako je bilo ono, hrabri su zbog toga što se ničega ne stide. Evo, tako i ti pojedini ljudi, verujem da se ničega ne stide. Pa čoveku koji falsifikuje rečenicu i izvede me pred sud, šta da kažem? Šta da kažem o tom čovjeku? Osim da se sklonim jer smatram da sam pametniji i tako mnogi ljudi ovdje u Beču smatraju da su pametnije, neće da se ispostavlja. Međutim, oni koji su malo manje pametni, skoro nikako, oni zauzeli taj prostor i dominiraju. To znači Vuk je zadominirao, koji je imao baš najmanje osnova. Oni koji su valjali su se povukli, pa to ispade i danas tako. Oni što valjaju su se povukli. To je tako, ništa se novo ne događa, sve se vrti u krug. Falsifikatori i koje kakvi ostatuše. Jesu, to je to. Šta rade vaši neprijatelji danas? Pa, čas ih ima i svuda. Ima i svuda, nema ih previše. Nisam ja baš čovjek koji ima toliko neprijatelja, ali ja kad imam dva, to je za mene previše. I ta dva su me mnogo namučili u životu. Pa šta rade? Samo hvališu se. I šta drugo? Oni pa oni, svi za njih su manje bitni, oni su najbitniji, oni su uradili to, pa to, zadužili narod. A trebali bi da se okrenu malo iza sebe i da pitaju zaista ko su oni. Ako o meni pišu u negativnom smislu sve austrijske i srpske novine, pa ja bi se oselio u neku četvrtu zemlju, petu, afričke neke dole republike, da neko, da meni manje, što manje znaju. Da bi još to pre... Ako ne bi imao hrabrosti već da nešto uradim, onda bi nekako se povukao, što kažu, u tu mirovinu, pa bi živeo tako, tiho. Hvala vam što ste bili moj gost. Bilo je jako prijatno s vama razgovarati, saznali smo neke činjenice. Hvala i vama, i meni je bilo zadovoljstvo što sam ovdje danas sa vama, pa ako neko izvuče bilo šta korisno od toga, onda biću u redu. Ja verujem da u vašem životu ima toliko toga da bi se sigurno mogla snimiti još jedna emisija. Ako ste voljni, ja bih vas ponovo pozvala. Pa sa zadovoljstvom. Sa zadovoljstvom. Sada ću, narednih mjeseci ću biti i više, bit ću tu, u Beču, malo duže, i tako da kontakta ima, pa će se. Dogovorit ćemo se. Tako. Hvala vam puno, dragi gledalci, eto, to je bilo još jedno izdanje emisije. Do sljedećeg viđenja. Prijatno.